Nek veruju novce. Kako ti ne radiš, Tanske? Znaš, ti bi da si soc, mako. Kaži, znaš li gde je i što ne dolazi? E, Tanske, Arsa ništa ne zna, Arsa je lud, pust. Tako on meni onda. I ostaje me ovde, a on u vrbima je, na granici, s Arnautima ratuje. A ja, bez sablje. Ne kukaj, Arso, ne znamo te. Ti samo kad popiješ pušku i sam ispavaš, istrezniš, odmah majci uz ognjište preslicu držiš. Ko, je li ja? Ti, ti, ja, ti, ja. Ajde, oba! Pančo, pusti ga. Pančo, naš je. Naš je, odan je. Dobar je. Dobar je. Krenite. Pojas ti se smaknuo. Ja to. E tako. Sad je dobro. Hajde da pevam. Neću. Pa te se ja molim, Soki. Pa ti molim. Šta ti? Ti si... Ti si moja. Moja, Soki. Da! Neću. Nemoj, ide čovjeko, nemoj. Neka vidi. Ne, sve je neka vidi. Sofke, daj. Sofke, još. Sofke. Prodamo Han i Manje tamo na granici u Turskoj. Pa da s lica čaršije podignemo veliku, lepu kuću. A što, Tomče, pa? I ova nam je dobra. Nije. Nije, Sofke. Stara, mračna. Da probam, Sofke, a? Ma kako, pa to? Rodbina bi mislila da se odvajamo od njih, a? I otac. Izbroj novac da se kuća popravi, bašta uredi. Umesto nove kuće u varoši možemo da sagradimo mehanu. Kiriju ćemo imati, hajde. Ne. Ne, Sofke, sve je tvoje. I ja tvoj sam. Ni o čemu ne znam. Samo o tebi. Sve što sam u životu doznao, osetio. O tebe, sam. Moj si, sve moja, čovek moj, od mojih ruku,
kao da sam te ja rodila i ovdje negovala. Bićeš lep, dobar, čuven i bit će. Slatka deca moja, slatki moj. A jelo nano, ako je kipi zagori, a? Sad ću ja sopke sad, samo da u šali vidim da li nam se nova kobila odredila. Sad ću ja. Dva dana, gotovo u noć. Gori zar na utruka doneseš ga ranjenog. Kušao mu utrok i ostao. Bio još živ. Ponesao smo ga odmah ovom u varoš. Kad se osvestio i vidio se sam, vidio šta je. Sik je dao pojas oko sebe. Rano se otvorio. A ti? A vi? Gde ste bili sa se gledali? Ne, prijavljeno! Gde pa ti? Ti ga brz znaš! Kako je posle svatba otišao, tako je. Tamo, skoro svakog dana sve je dublje preko granice zalazio. Kad je primetio da ga iz daleka pazimo i pazimo, mogo sve nije pobio. I sad? Eto. To je on zbog mene. Da me više ne gleda živ, da me više ne vidi, da me crveni. Sam je sebe ubio. A psi, gdje ste? Sada da vam krv loknem. Da svršim s vama ja. Što mene niste? Što mene niste? A kazno, što me ovdje ostavi, što me netobom? Tu da si Arco, čuvaj kuću, dosta je bilo krvi i glava. Gdje je sad tvoja kuća? Gdje je sad tvoja glava? Tako ti treba, tako ti treba! Zar
da dopustiš da te psi prevare, da te psi ubiju, prokleti da su. Prokleti ja što te poslušam, što ne pođem za tobom. Prokleti ja što ostanem dobro. Marko, kuću naš, oj, snago naš, ko će sad da nas čuva, Marko? Ko će sad da nas brani, kućo, kad tebe nema? Joj, kad tebe nema i tvoga imena, ko će silu i snagu da nam da? Marko moj, joj, što ode i nas ostavi. Joj, na milost i nemilost svima i celom svetu. Marko moj! Bila crna zemlja. Ti, tato? Ja. Ja sam. A vi? Mislili ste da me nema. Da nisam živ. I ja mrtav. Da sam već sahranjen. To li ste mislili, a? Sada, nam te nisi smilovao da dođeš. Vidiš? Ja da vas vidim. Ja. Toliko ste me željni. A, Tomčo? Zdravo, tato. Kako si? Dobro sam. Dobro, zar ne vidiš? I ti si, vidim, dobro od kako si moju sofku uzeo i na mene zaboravio. I sada ja, efendi Mita, tebi na noge da dolazim i da te posjećam na dug. To li? Da se ponižavam pred tobom i pred svetom, kao što sam se ponizio pred osem ti. O čemu ti to, efendi? Ne znaš. Ti ne znaš. A ja moram da znam, jeli? Zar ti otac nije rekao? Zar ti za sve ove godine ni reči nije pisnuo da ste mi dužni? Dužni, a? Nije ti rekao? Nije, tato, Boga mi, ja ne znam ni za kakav dug. Stvarno ne znam. Ne znaš. Nije ti rekao. Pa zar ti misliš da mi otac tvoj nije obećao pare? Zer bih ja za tebe, Perzervent jedan, za tebe dao moju kćer? Zar da mi obećao pare i to kolike? Zer bih ja, efendi Mita, udao? Ne za tebe, nego za vas, moje čedo! Ko si ti? Šta si? Krpić, seljak, paravac! Ne tako, ne dobre! Kad sam ja mogao moje dete, vama da dam, plati sad, plati!
Dobar znam. Dobar znam. Arsa! Čekam! Konja se baj. Samo nikad suha, nikad slobodno. Ni dah su, ni pogled. Sve si dobila ti, a ne stvar za pare kupljena. Vrati! Nategni, nategni, umeš ti to, umeš. Kad sam sinoć na alatu jurio, hteo reku da pregazim. Tamo više posla. U sred vode. Voda teče tamna. Duboka. Jasno kao na dlanu vidio sam tebe. Gol kupaš se, češljaš, miluješ grudi i zoveš me k sebi. Hvala tu sam rukama zapušio oči, da ne vidi, da ne gleda, da i ne gleda me čijaš. Zagrizo sam ga zubima ispod grine. Jurio je kao lud. Juri, i u samu zoru donovem hrana pred brdima, a tamo ciganko, ciganko, čeka gola, jedra, mlada, namirisana, ludi joj gola i kraju, pupak stala krava, širi, ja tonem u njih, tonem. Thank you.
pendimita. Čuveni je pendimita. Poslao mi poruku i na vodažiju. Ili da se vratim k tebi. Ili će on svoju sopku. Ponosnu sopkicu natrag da uzme. Da drugome proda da ga ja Tomča ne sramotim više. Evo Luka! Evo vam! Nikud, ja ne idem. Nikome. Nikud. Čekaj, još vam se ja nisam za sve naplatio. Čekaj. Dete, tamo s otcem, po hanovima sedeo. Miš ciganima. Propalica. Kuda, Ana? Kuda? Kuda? Kuda, Ana? Ne znam. Ne znam. Prokleti da sam i tvoj otac i moj muž i moj sin i ja. Svi mi prokleti da sam. Uzavud pesma, uzavud sve.
Dođi. Da te vidim. Kad mjesec obasja noć. Dođi.